Počinje sezona letovanja. Mnogi su već uplatili putovanja. Mnogi planiraju samostalno putovanje automobilom ili motorom. Prvo idem za Englesku, a kasnije za Grčku. Sad sam uplatila Grčku na Krit. Grčka je i ove godine među najtraženijim destinacijama, ali... Najveće interesovanje je za Tunis. Tunis je jako povoljno što se tiče cena. Cena aranžmana kreću već od 250 eura po osobi za 7 dana avio prevoz iz Niša na all inclusive, pa na više, zavisno si od hotela do hotela. Što se tiče regiona, region je, bogme, ove godine za nekih 10 do 15% skuplji nego prošle. I Piroćanci tradicionalno letuju i na obalama Turske, kao i susedne Bugarske. Sve spremno za sezonu i ovde na Bugarskom primorju. Kažu ovdašnji domaćini da očekuju na hiljade turista iz Srbije, ali i iz drugih okolnih zemalja. Ono što je primetno na ulicama jeste da ima turista, ima ih i na plažama, a rade već i neki barovi na plažama kao i restorani. Oni koji kreću put inostranstva uz aranžman bi trebalo da kupe i polisu osiguranja, ali i da se pre polaska, ukoliko putuju i u sopstvenom aranžmanu, informišu o stanju na graničnim prelazima, kao i pravima i obavezama putnika u međunarodnom saobraćaju. Postoje uputstva na sajtu Uprave carina iz kojih se putnici detaljno mogu informisati šta mogu da iznesu iz zemlje, šta mogu da unesu i koje su dalje obaveze. Što se tiče iznosa novca, nije menjan iznos i dalje može se izneti do 10.000 eura ili protivvrednost dinara i čekova i hartije od vrednosti. Tokom leta se za odmor biraju i banje i planine, ali se i ostaje u gradu. Nigde, ostajem kući. Nigde. Ove godine, kao i prošle, kao i preprošle, u Pirot. Nemamo pare za odlazak na more i na jezere i na planine, pa i ako nešto nedostaje u ovom gradu, on je dobar za nas i mi tu provodimo i leta i zime i to je to. Ono što je novina u Pirotu je otvoreni kupališni kompleks, gde će Piroćanci, ali i svi koji dođu u Pirot, moći da provode letnje dane.